Poštovani gledalci, još jednom dobro jutro. Pravo mi je zadovoljstvo da predstavim članove judo kluba Tamiš, njihov trener je Aleksa Stojadinov i on mi je ovako pre ovog razgova, pre nego što smo se uključili, rekao da je ovo nešto najbolje što judo klub Tamiš ima. Pogledajte, neki imaju i po dve medalje. Ali evo prvo da im poželim dobro jutro, da se malo opuste i da nam se nekako predstave. Trener Aleksa je tu. Dobro jutro, ja sam trener Aleksa. Ja sam trener judo kluba Tamiš, ali i trener Crvene zvezde. Tako da ja radim s ovim mladim judistima već par meseci i držimo neke treninge malo specifičnije odnosno na ostale. Vežbamo neku tehniku, sprejamo ih onako i taktički malo za takmičenja i kroz par meseci našeg rada i treniranja bili su jako vredni na treninzima. I evo, na prvom nekom međunarodnom takmičenju, zbog korone i nekih drugih okolnosti, kako se pojavili, ostvarili su sjajan rezultat, uzeli su brdo medalja, tako da ja kao trener sam ponosan i zadovoljan sam i kako su na treninzima trenirali i kako se pokazali na takmičenju. Mislim da su onako osvetlali i obraz kluba i opravdali sve što su radili, napokon naplatili sve to. Evo da nam se oni predstave. Evo ti, jel možeš, kaži kako se zoveš? Ja sam Natalija Novaković i treniram malo više od godinu dana. I sad šta je bilo na tom takmičenju? Ja vidim da ti imaš medalju. Pa radila sam i u svojoj uzrasnoj kategoriji u starijoj. U svojoj uzrasnoj kategoriji sam uzela srebro, a u starijoj kategoriji nisam uspela ništa da osvojim. Dobro, to je proba, ako tako može da se kaže, ipak i to starije kategorije. A predstavi nam se ti. Ja se zovem Kristijan Lehni, treniram skoro, to je završavam četvrtu godinu. I kako je bio, ti imaš dve medalje, ko što ja vidim tu? Pa radio sam u svojoj kategoriji, izgubio polufinale, radio za treću protiv našeg. I tu sam dobio jedno treće mesto, a radio sam i u starijem, gde sam isto za svoje treće. Znači, uspeo si i u starijoj grupi da se pokažeš. Hoćeš i ti da nam se predstaviš? Ja sam Stojanovski Jelena, treniram po 4 godine. Imala sam 3 meča, pobedila sam 2 i u finalu sam izgubila i osvojila sam 2. mesto. Ali kad kažu oni tako, u finalu sam izgubila, osvojila sam 2. mesto, kao da je to nešto strašno, kao da to nije uspeh. Pa oni su sportisti, oni su navikli na taj sportski način života i navikli su da svaku borbu, to je ipak takmičenje, treba da ode i da se pokaže ko je bolji. I njima je uvek negde krivo što oni nisu mogli da izađu kao pobednici svake borbe i to je negde normalno. Tako i treba jedan pravi sportista da razmišlja. Ali oni kažu da su, znači, takmičili se i sa starijom grupom, što, pretpostavljam, nije baš tako jednostavno i lako. I tu su osvajali medalje, neki jesu, neki nisu. Ali ti si mi rekao da su oni svojim radom negde i pokazali da prosto žele više. Da li se tako dolazi na te dodatne, kako oni kažu, treninge? Pa upravo tako, jer želja je osnov svega i talenat je negde važan u mlađim uzrasnim kategorijama, ali što duže treniraju, on sve manje dolazi do izražaja, upravo ta neka upornost i zalaganje na treningu su važniji i zato što su oni najbolje što je to judo klub Tamiš trenutno ima, oni su i najuporniji i oni žele da dolaze na te treninge, njima nije problem da imaju 2 treninga dnevno i da rade po 2 sata na svakom treningu i oni tu u stvari prave razliku. Isto tako i kada takmičenje dođe, oni žele da probaju da rade, nije ih strah da rade protiv starijih, protiv jačih od sebe i idu svesno da probaju. U krajnjem slučaju oni su toliko trenirali da želeli su negde i da se ispitaju, znaju da su u svojoj uzrasnoj kategoriji konkurentni, dominantni, hteli su da vide da li su napredovali dovoljno da radi sa starijima i jačima od sebe. Evo, Kristijan je uspeo i medalju da osvoji. Natalija je dobila 1 meč protiv devojke koja je do pre par meseci na treningu kad god bi radila sa njom, to bi bilo pitanje, bila je jednostavno lošija od nje, ali eto, sada je uspela dovoljno da napreduje i okrenula je meč, dobila je, tako da napredak se video i kogod je radio u stariji uzrasnoj kategoriji
izgubio ili dobio meč, oni su imali sjajne mečeve. Nije bilo nikog, niko nije izgubio posle par sekundi meča, niko nije bio toliko podređen u tom meču odnosno na protivnika, tako da napredovali su dosta i to su pokazali i videli su i sebi su negde dokazali da su išli dobrim putem i da se to negde nagradilo i sad imaju verovatno motiv da treniraju dalje. Jel bilo malo straha kad je bar ta starija kategorija u pitanju? Kako je to izgledalo? Pa ja sam znala da sam odradila ovo svoje i onda sam htjela samo da vidim da li ću uspjeti i koliko sam napredovala. A što se tebe tiče, evo ti si negdje i pokazao da doneo si medalju i sa tom starijom grupom. Jesi to negdje očekivao ili ipak i tu bilo malo straha kako će to izgledati? Pa i očekivao sam i bilo malo straha. Ali dobro se sve završilo. Da. A što se tebe tiče, kako je, ili ima kod tebe, oni su ipak mlađi, možda i nemaju, ne boje se možda toliko i možda ni ne razmišljaju na taj način. Ti si ipak starija i nekako čini mi se kad je neko stariji da on i razmišlja kako će to sad sve proći, da li će uspjeti, kako ću se pokazati, da sam dovoljno spremna. Pa, iskreno, bilo mi je malo strah kad sam bila na meču, ali bilo je tu podrška, naravno, i kad sam izašla na meč, bilo mi je malo lakše i svaki put kada sam imala prvi meč i kada ga završim, imam tremu za sljedeći. A zašto je to, Alisa, tako? Mislim, oni negdje su sigurni, vežbaju, trude se, ne može nikada da se zna kakav će ishod biti, kakav je, jel, zavisi naravno od protivnika, ali svi imaju kao malo neku tremu. Pa za početak jako dugo nije bilo takmičenja zbog korone i negde su oni ispali iz tog nekog takmičarskog ritma. Oni su pre negde normalan takmičarski ritam je da imaju takmičenje na svakih nedelju ili dve nedelje i prosto se navikneš na tu neku atmosferu takmičenja i svega. Međutim, sad zbog korone oni skoro godinu dana nisu trenirali, nisu imali u stvari takmičenje. I jedino takmičenje što su imali su regionalno i prvenstvo države. Tako da to je ipak jedno samo takmičenje koje ne može mnogo sad ih vrati u taj neki stari ritam. I zbog toga smo otišli u Zvornik u Bosnu, jer Bosna je prva koja je počela da organizuje klasična takmičenja u međunarodnog nivoa. I onda su otišli na jedno takmičenje u jednoj Bosni gde je bilo preko 1000 takmičara, gde im je rečeno da će da rade duple uzrasne kategorije i sve. I sad dolazite u jednu atmosferu gde ima brdo takmičara koje ne poznajete, mnogo dece, mnogo ljudi itd. I vi niste se takmičili dugo i onda normalno negde da imaju tremu, međutim, mislim da su savladali kako treba i da su već kroz prvi gard, posle par sekundi, da je to već krenulo da liči na njihovu borbu i da su oni već radili svoj neki džudo i da su se izborili super sa atmosferom, pritiskom i svima. Zahvaljujući tim dobrim rezultatima, tamo je bio organizovani kamp. Oni nisu ostali, je li tako, taj posljednji dan, ako tako može se kaže? Tako je. Predviđeno je bilo u subotu da bude takmičenje i u nedelju da se ostane na kampu. Međutim, pošto su oni odradili dupli start, radili su i sa starijima i dobro su prošli, tako da su imali brdo mečeva, na kampu bi se u nedelju radili isto trening, u smislu mečeva, imali bi dosta borbi i procena je bila, pošto smo i kasno završili, oni su bili dosta umorni, a imali su dosta mečeva i dobro su prošli, procena je bila da je bolje da ih nagradimo nekom mini ekskurzijom i onda smo ih vodili u nedelju u etno selo Stanišić malo da napravimo tog takmičenja da bude onako jedan lepa tačka, odnosno kraj jedne sportske priče, da deca mogu pored hale nešto i da vide kada se takmiče i da obiđu nešto, da im bude onako, da zapamte to takmičenje i da bude lepo iskustvo. Ove godine nije bilo lako ni sa školom, pretpostavljam. Da li je bilo online nastave ili ste kao niži razredi išli malte ne svo vreme? Kako ste sve to uskladili? Ipak trening po tim uslovima škola, nije baš bilo to jednostavno. Sve je bilo drugačije nego ranijih godina. Pa, mislim, ja sam išla svaki dan u školu, ali svaki put uspijem da ukombinujem školu sa treningima. A ti? Ja sam svaki dan išao u školu, ali svaki drugi dan sam išao i na trening posle škole. A taj dupli trening, kako ti kažeš, znači to je faktički 4 sata, nije baš lapo. Ali ima vremena malo za igru, za igrice, za druženje? Pa ima. Ima. A kod tebe? Ja idem jednu nedelju u školu, a drugu idem online.
I šta je jednostavnije, kad se ide u školu ili? Pa jednostavnije kada se ide u školu. Jeste da se svaki dan ide, ali više naučiš na času i mnogo je jednostavnije i lakše nego ovako, ali kako je tako? Evo da se nadamo, pošto COVID posustaje, da će tako i ostati, da li im postoje neke naznake koje bi neko sledeće takmičenje bilo na koje bi oni eventualno mogli da odu? Pa, negde je procena da će COVID da sad malo se stiša preko leta i da će njihova u stvari sezona da krene od septembra zajedno sa školom. Uh-huh. Sad preko leta će da imaju pauzu, tako da tamo u avgustu se planiraju pripreme da ih polako spremamo za takmičenje u septembru koje će da dolaze, da im podižemo formu, da ih vraćamo polako da uče nove tehnike. A od nekih takmičenja sad, pred kraj ove sezone, verovatno će da ima tu negde 15. 16. juna će da se ide opet u Bosnu u Doboj, rekao sam, zato što oni trenutno prvi su počeli da organizuju ta međunarodna takmičenja. Tako da sa tim takmičenjem negde će otprilike da se zatvori ova polusezona i ići će se na odmor i čekamo, znači, septembar i spremamo se za takmičenje u septembru. Oni su postigli dobre rezultate, nadam se da će tako i ostati. Hvala vam što ste nam ulepšali jutarnji program, jer je pravo zadovoljstvo da mlade, da decu, eto, ako tako mogu da kažem, naše mlade nade zaista tako spremno treniraju, kaže ima 4 sata treninga, to nije jednostavno baš izdvojiti i drago mi je što ste postigli te rezultate, pretpostavljam da je uticaj trenera koji vas negde bodri i koji vam pruža tu podršku i nadam se da, eto, kad se vratite iz Bosne ovo krajem juna, ako to bude tako, da ćemo se opet videti s novim medaljem. Mi se nadamo, hvala. Hvala još jednom.